ti ljepši uz nazva, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Jutro ljudeki, evo ga, mi se spremamo za trgovinu lagano. Da. I došli u apartmanu, idemo u Kaufland vidjet šta ima, tamo sam aktivirao, skinio sam njihovu aplikaciju. I sad ćemo vidjeti šta ćemo kupiti, gdje ćemo i tako. Vidjet ćete kako spremamo ručak, znači, ovaj put smo malo bogati, imat ćemo malo više stvari. Prošli put je bilo na Bože me sačuvaj. A kažem, evo Gordana neka čačka vala je našla eure u tenisici. Nisam. I tako evo vidite. Oblačim tenisice tako. Evo vidite kaj radi. Gaće vam? Da. Gaće skoro. Gaće ti. Još uvijek daj šutim. Gaće su ti ispale. Ljudi čuli. Hlače kažem, ne gaće. Hlače. Hladno joj je. I tako kaj ja vam drugo kažem, evo još pije kao mislim. Ljudi dragi, ja ne znam šta s njom napraviti, već mi je ono, cura full spora, mislim, začu je sporić. Da, ništa, idemo se oblačiti. Kaj drugo da vam velim? Da, evo ga. Če želite da vidite kako se oblačimo, evo, budemo snimili nešto. I tako, evo, samo sekunda, snimit ćemo vam. Eto ljudi, kad smo i rekli, jeli po svoje cipelice, rutalice, sad ću vidjeti kako ću draga me snimit, kada nam vidim Bože me sačuvaj. Nadam se da sam vidio u kadru. Ja se moram maknut. Tak, evo te. Da vidimo kako to Gordana snima ljudi ti. Kaj drugo reći? Vidite i sam. Jesam ti u kadru? Jesi. Sjeli? Mhm. Aha, dobro. Sad ćemo mi to ljepše sredi. Tako. Idemo ću, moram, ovdje će sijati možda rezima. Da, nećemo vam snimat unutar shopping centra, jer smo imali već problema. Ali naravno, zašto da ne snimit ćemo vam do tamo i nazad. To vam možemo garantirat, ali sve drugo. Tak je kak je. Lijepo smo spavali ovu noć. Je, baš je lijepo. I sad ćemo ići kupovati namirnice za danas i sutra. Eto, kaj da vam drugo velim. Biće radno. Možda odemo malo kasnije. Biće pljeskavice, ćevapi. Tako. Pomfri. Uve. Nije će malo, gledamo malo pred večer, malo u šetnju, ali ne znam. Čak nemam ni volju za šetnju, imam svoju šetnju tu iza kamere, ali onda ljepše. Danas ćemo imati to za doručak, doručak ćemo možda imati neke... Kako moja kaže, draga, joj, nema, da ti mogu i ovako, kapitalce, i tako, ti mogu te da ga ne zboraviš. Dobro. Idem po jaknu, ljudiki. Gorda mi treba, mislim. Pa ne znam, i jedan meni treba. Da budem iskren. Ovo je meni trenirka. A ti sa kratkim rukavima baš ne znam. Čekaj da vidim koliko je. Vidim koliko je uopće vani. Uuuu.
Da vidimo oči koliki je. Kažao sam. A nešto me začinio ipak. I tak smo blizu, pa onda možda. Dobro. Ovo mi treba. Sada torba mi treba. Da i meni izvadi torbu, onu malu. Te misliš plaćati trgovini? Ne, da mogu mobitel staviti, ali plitki su mi džepovi. Plitki? Kako mogu biti plitki džepovi? Dobro. Eto ljudi, stišem pauzu i to je to. Evo nas ljudi nazad. Idemo? Idemo. Idem. Ok, izlazimo iz našeg apartmana. Naravno, vrata su na bodir. Da ide tvori. Hoćemo skuđa malo, hoćemo liftu. Hajde. Kaj je ovdje? Niš. Šta je? Kaj je ovdje? Kaj se tako čudnije? Nisam. Ono, ko da... Ovo lift. Idemo ovdje. Tako, idemo na izlaz. No, valjda da. Na izlaz. Eto ga. Gledajte, mi ćemo se na sekundu oprosti tu, ali se vidimo... Vani. Vani, pozdrav. Pozdrav. Evo nas, ljudeki. Da. Ne idemo ili idemo? U Kaufland, a Kaufland ti je dole. Znači, dole, kaj mucaš? Do dole. I tako ljudi, eto šećemo se. Da. Izašli smo iz naše kuće, naše zgrade. I tako. Bilo nam je lijepo. Idemo sad. Ajmak skino je preko puta odmah. Da. Vidimo ga točno s balkona, ali okej. Okay. Da. I tako, eto snimamo, uživamo malo nas tu, sunce tu čali. Da, mogli do ovoga, da se tebi, ako uspijemo, da se tebi ispuni ženja. Magla je, budemo, sad sam u apartmanu, ne želimo, budemo, ima. Ah, prođe, prošla je i svašta druga, pa čekaj, je dole. Kao sam morao bi biti. No tu ne ide autobus izlazi van. A mislim da je. Hoću vidjeti šta ima. Nema već, mislim da je dole. Dolje je rotor. A pored rotora je ovaj kao sam. Dole ti je rotor. Tako da, ma ja ti se odmah vratim,
sa kartom unutra samo što se moram malo presjediti. Čekaj da vidim neki, samo malo možda opet. Eto ga da je moće biti sada. Ha! Onajte. Ali dobro. Kaj bi ti voljela kupiti, da čujemo tvoje rezime? Pa vidjet ćemo kaj ima, šta je, ha. Cijene će nam tu najbitnije. Dobro. Pa ćemo vidjeti šta je. Kako smo misli snimati brzu hranu? Možemo kupiti ovako, pljeskavice, kruh nekakav, i eto ti, krompirići. Krompirići možda ove... Htjela sam reći ražnića, ali onda sam se svjetla da ne možemo ražniće kupovati gotove, nego da ih moramo sami raditi. Da, to je malo zezno. Da, dobro. Kaj bi onda još, da imamo za dva dana? Ma imat ćeš, gledaj, ćevapa ćeš imat, gledaj, jer unutra je mislim 40 komada. A dobro. Ili 60, sad ne znam, točno znam da pa su tri reda, da su po 10, gledaj, a bit će ih, da. Da. Ništa, onda ćemo danas ćevapu, sutra pljeskavice. Možemo, da. Sad ćemo... Možemo da nekakav, ili nekakav umak, ili nekakav salatu kupi da možemo u stol. Dobro, budemo vidjeti kaj nude. Dobro. I tako. Evo što ja koga s tom uživam. Baš. Baš mi je kako. Eno ga dole. Evo mene, vratila sam se u kadar. Konačno. Mislim, bilo bi ti vrijeme. Bilo bi ti vrijeme da se vratiš u kadar. Ljudi moji dragi. Taki. Ljekarna preko puta nas. Ha? Da, ljekarna preko puta nas. Mogli bi si uzeti pivce za živce. Ha! Ne bi bilo loše, mogli bi da. A vidjet ćemo, da. Ili neko malo jeftinije, bolje je onako vinčeka možda. Pa... Mislim, bolje ako je bolje... Pa dobro, da. Pa vidjet ćemo, ajde. Recimo, ako može, možda vidjet ćemo šta je pijet, ali pivo ili vino, vjerojatno je pivo. Pivo. Jebe mi se živo. Joj, daj, nemoj. Pa dobro, gledaj, sutra je prvi novi, pa onda mogu. A, mogu ti. Našla sam razmišljala ako treba nam bar sad staviti nam makar grah. Da bi sutra za sutra se grah skuhali. 1. maja. A u Maksimir ne idemo, nego da se tu skuhamo. A ne znam. A gle. To ja ne znam kuhat za malo. Ja kuham za 4-5 osoba. A gle, možeš i ćevape i nude sa i ćevape. A i to može, dobro. I to što kažeš, možeš se malo promijeniti. No da. To mora stano biti tradicionalni grah. Ja. Jel ćeš onda radit prirodni plin? Pa, dobro. Aj, to bi mogla, žalim se. Ovo je išto bila šala na moj račun. Ja sam te u Vinodolskom imao. Pa smo imali grah za večer, cijelu noć, svirku do bola. I to smrdu smo. Al' svi smo svirali. A, to je bio cijelom tom domu. Grah za večer. A, o. Ja mislim da bi se i plinara mogla sakrit od... Od nas, mi smo za sat vremena napravili plina, ono. A mislim, gle. Kaj drugo reći? Kaj drugo reći? Tako da ono.
Znaš, uživam s tobom, jednostavno, ono, bolje ne mogu, tak da. I ja s tobom uživam. Tako da, jednostavno, bit će nam dobro, napravit ćemo neku zeku, peku. Pa, hoćemo. Te ne mreš, vidiš kad, ono, baš bi bilo fora, dobro, nešto, pustiš ti neku glazbicu, a onda video ne bre na kanali, to ti je ono. A šta misliš? Kaj bi ti onda? Ti bi htjela si rezervirati ovaj apartman za doći. Pa najvjerojatnije da da. E vidiš, draga, onda ću se ja sa Božicom dogovoriti da me upiše. Tak da ono. Sad ćemo tu preći cestu. I to je to. Čemo preći cestu i to kupovati. Hvala Bogu, sad ne možeš gubiti ključ. Da. Ovo je čak i praktičnije. Je. Kad bi ja imala ključ u svom mobitelu, bilo bi praktičnije. Ali znaš kaj, ne da Bog da se šta desi, možeš se slikati s takvim vratima. Da. Znaš, to je elektronika, to je sve super i ono... A gledaj, nisu skupa, ali... Ljudi, jesmo se mi sad zajedno. Ups. Pardon. Eto. A moja draga, zakaj bi ona... Podala sporo, pa mislim, moja mene tu natjerala konja, ono. Tako da. Ti malo zapsovao u kadru? Pa da. Prvi maj, pa si mogu dopustiti. Ha, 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 jako dopustiti. Kaj? Viš, nije danas još. Ha? Danas je 29. Ma nemoj. Čili su ti da prvo? Daj da odluči šta je. Moja draga opet uče pogasla ništa. Ja ću, onda će tako šipnut nitro. Da ću ja bit prije od Kauflanda do apartmana. Znači tu mora steglit. A ja ću lijepo bit u apartmanu i slušat muziku. Ljudi, mi se nalazimo ispred Kauflanda, evo da vidite. Ne smijemo unutra snimat, bilo je sranje prošli put, pa eto, mi se vidimo kad izađemo van. Mi se dok izađemo van. Da, a mi vas do tada lijepo pozdravimo, gledajte naše drage videe, pozdrav. Pozdrav. Evo ga ljudi, shopping uspješno obavljen. Jedna zamjerka jer htjeli smo neke pljeskavice uzeti. Ali su zarifljale cijene, pa smo ih morali ostaviti. Mislim, zašto bi plaćao skuplje? Ne moram. Dobro, idemo sve skuplje. Polako ćemo. I tako, eto. Obavili smo, vidjet ćete u našem apartmanu što smo sve kupili, što ćemo sve imati. Dosta stvari smo kupili, tako da ono. Jedna puno vreće. Da. Evo na jednom ja se vidi. Pa ćete vidjeti. Ja ću se malo odmaknuti od Gordane. Ha, ništa, morat ću ja malo turbo. Ne mogu je ulovit. Evo, mako stane. Evo. Jedna puna vreća i... Tako. Ne mogu ja kreni stani jer mi je nezgodno tereta. Ja bar... Tako je.
Znači, i tako, šta dajmo drugo, pričamo, eto, uživamo. Joj, ako će sad pogoditi u kojoj moramo ući ulicu. E, sad će biti veselo. Da, i tako. Obavili smo uspješno shopping. Jesmo. Tako da, šta drugo reći, tako je kako je. Sad ćemo preći cestu, ja moram po strani nešto sad da pogledam. Ljudeki, mi ćemo se trenutno isključiti, trebam nešto vidjeti sam malo. Evo nas opet. Da. Ja sam nešto morao pogledati u torbici i tako. Šta drugo reći, eto. Eto. Eto, uživamo zajedno. Kako se ono kaže, suprug i supruga su bili u zajedničkom šokinu. Ne. Pa skoro bi se mogla reći da je da. Tako. Daj se zamisliti. Dakle, neslužbeno, ali da. I zamisliti da imamo dijete. Da. Da guraš bebi kolica. Ili ti recimo. Pa mogo bi, da. A daj izmijeti, malo, ja malo ti. Hvala. A one slatke, slatke okice kad te budu gledale. Pa kad bude imala, kako kaže Filip, čekaj. Dudicu u ustima. I pa. Pa kad izgubi dudicu pa počne plakati. Da. A čuj, gle, sve to... Kako je prvi zubić i počne iz... Da. Kad počne prvi zubić izbija... Kad počne hodat, tako malo trčkarati. Ovo je naprema, koje je napriskočilo? Čuj, onda ćemo se morat dogovarat. Ti ideš napred 3 metra, ja ću biti od traga. Tako ako slučajno krene prema tebi, da možeš radit blokaut. Da. I tako. I tako uživamo. I tako. Svega imamo pomalo. Da. I tako. Nije nam loše. Sad će Gordana nešto konkretnije napraviti da jest. Napravit ću nam najprije, kupili smo sir s onim molitićima, pa ću napraviti najprije kao doručak tost. Tost. A onda ćemo, jer ručak imat onak baš pravo. Da. Da se negdje oko 1 sat će biti ručak, da vam od vas obavijestimo. Tako. Tako, eto, šta drugo reći? Pa ćete vidjeti pripremu ručka. Pa sve opet. Ćete vidjeti. Malo je druga. Kasnije popodnije ćemo se malo odmoriti, pa ćemo opet malo možda prošetati. Vidim da će danas biti lijepo vrijeme. Mogli bi, da. Sada se malo gleda televiziju. Tako je. Malo pitamo koju kavu. Tako je. Imamo lijepi mali balkonić. Da imamo. Balkonić mali. Pa da, možemo. Imamo tamo stol, stolice. Možemo se napraviti kavicu pa. Je. I tako. Možemo, svašta možemo. Tako. Malo ćemo onda, imamo različite programe na TV-u pa možemo gledati stranih programa. E, da, da, budemo gledati. No. I eto, tako. Biće nam puno zanimljivije nego prošli put. I tako, uživamo. I tako. Možemo u sobi iz kreveta gledati televiziju.
Pa možemo svašta. Pa se malo legnemo poslije ručka. Odmorimo. Može, može. Može, može, kreće. I ovo je kad me ne bi Gordana s tom torbom drmala u noge. Pa, po tome, samo sebi da nam pomogu. Pa dobro, ti si teretnjak, a ja nisam. Ja sam kamerman. Jako smiješno. Pa da. Najsmiješnije što može postojati. 4,5 kg samo ima trolaži i kompiliče. Da. Tako da računaj. Zapravo preko 9 kg nosim. Wow. Pa dobro, kaj je to tebi, ti kad ideš s posla nosiš ono njihove pizdarije. Ohoho. No. Čekaj, moramo odamo se s ruke i otpališ, eh? Oho, dobro. Ajde si. 5 minuta malo sjedim. Malo da sjedim. Sam ću. Sada malo, molim pa ću se uspatim ovdje. Tu sam za čas blizu. Ah. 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 Ah, da. Tako. Da. Tak je to. A kaj, treba uživati, lijepi dan danas. Da. Tako, tako da. I tako ti se sad sve to čini ukupno, ajde. Pa sve ukupno malo, malo se mi čini odlično. Dobro. Iskreno rečeno, tu bi se i dalo ovoga negdje. Dakle, ja sam mislio da neću to nikom reći, da bi u zgradu jedne imali biti lijepo živjeti. Ali ovako nešto kao što je recimo apartman da je stan, super bi bilo. Mm-hmm. Nama dvoma ne treba ništa osim ovoga, te kvadrature i... Da, pa istina. Soba, boravak, kuhnica mala i no, jasno, mala blagovalnica i to je to. Kupovalnica. I to je... Da. Kaj će da više, mislim. Neće sad to namariti, ono. A poslije s vremenom onda vidjeti, ono, vidjelo bi se kako bi se proširivala obitelj, pa bi se nalazilo i veće nešto. No. Kaj ti planira, storice ili veće? No, samo nek bude zdravo i dobro će biti i curit. A ne, mislim... Zapravo, kaj planiramo? Pa... Kažem, samo da... A da, upravo se. Neke živo i zdravo i to će biti super. Kaj, idemo do apartmana da sve tu nas jedno? Idemo. Pa da onda... Ništa, ljudeki, eto. Idemo. Nadam se da mi nismo apartman promašili. Nismo. I tako. Snimio bi vam ulazak apartmana, ali ne mogu raditi ključa. Tako da vam... Ali zato ćemo u apartmanu, ćete vidjeti s čim raspolažemo danas i što će Gordana sve raditi. Tako da vam... I tako to je. Jednostavno, znaš, kad se dvoje ljudi nađe, onda je to super. Da. Znaš, ja kažem s tobom baš, ono jednostavno i uživam, i nije mi dosadno, nije mi ništa, jednostavno, ono, okej mi je. Tako da, ono. I navikao sam se na tebe. Čekaj, kako sviraš, pa vozim pa ovo. Ne, ovo mi je trebalo. Ja kažem, vozim po tebi skoro. Da. Čekaj, koja sam mi kuća, ova prva, ali? Prva, da. I tako. Joj,
Evo do Lidla od Kauflanda, do nas nam treba točno 11 minuta. O da, možda bi nam i manje trebao da nismo tamo sjedali. Da, a dobro, gle, moraš se odmorit malo, da mi reći, ić, ono. Uživamo, baš nam ide. Ali sad ima malo i sunce zapeklo. Je, je, istina. Zapravo ima mi malo tamni odjeću na sebi. Ma je, privlači. Da, privlači, da. Da, istina. Znači mi tu skrećemo. Evo nas, mi smo stigli. Da, mi smo stigli. Ništa li reki, mi se vidimo gore. I nastavljamo našim dijelom.